Prokelj ili kelj pupčar je namirnica koju zovemo super hranom. Šta je to super hrana? To su one namirnice koje imaju sve nutrijente koji su neophodni za održavanje našeg zdravlja. Konkretno, prokelj ima jako mnogo antioksidanasa koji se bore protiv tumorskih ćelija. S obzirom da je današnji savremeni čovek izložen stresu sa različitih strana, pre svega je izložen hemikalijama iz različite industrijske hrane, jako je važno da konzumira što više upravo ove super hrane. Kada radimo projekat Vaše motivacione bio bašte, dosta baštovana se izjašnjava da zapravo ne želi da uzgaja prokelj zato što ukućani ne vole da ga jedu. Ja sada želim da vam skrenem pažnju da je onaj prokelj koji kupujete u marketima i prokelj koji uzgojite u svojoj bašti potpuno različit po ukusu. Zapravo, kada sam prvi put probala prokelj koji sam sama uzgojila u bašti po biološkim metodama, iznenadila sam se kako tokom kuvanja nema onaj jak sumporast, miris, da ne kažem smrad, i ima sladak ukus. Prokelj koji kupujete u marketima je gorak. Razlika je velika, tako da svima savjetujem da uzgojite vlastiti prokelj i da se zaljubite u ovu biljku kao što se to meni desilo. Također, uzgoj prokelja je često neuspešan zato što ga baštovani pogrešno uzgajaju. Zato u ovoj epizodi želim da vam kažem sve što znam o uzgoju prokelja, jer sam nakon izvesnog broja grešaka, čitajte greške kao lekcije, savladala pravi način uzgoja prokelja. U ovoj epizodi ćete saznati kada uzgajamo prokelj, kada ga sejemo, kako se prokelj hrani, kako se prokelj orezuje da biste dobili uopšte berbu u turnusima. Prva greška koju rade svi baštovani jeste vreme setve prokelja. Zapravo, mi imamo nekoliko rasadnika u našem programu. Jedan od tih rasadnika jeste decembarski rasadnik koji se sada postavlja. Najveća greška je što se prokelj u velikoj količini poseje upravo u okviru decembarskog rasadnika. Ja sam o tome puno već govorila, ali sada govorim onima koji nas prvi put gledaju. Prokelj možete samo u maloj količini sada da posejete. Objasnit ću vam i zašto je to važno. Jer se prokelj masovno seje u majskom rasadniku, jer prokelj je kultura koja dospeva za berbu od oktobra do marta. Dakle, od oktobra do marta je potrebno imati berbu prokelja u svojoj bašti. Potpuno je suludo da ga masovno sada posejete, jer on zapravo do oktobra svakako neće dospeti za berbu. Možete da kupite bilo koje standardno seme u poljoprivrednim apotekama i onda ćete u narednoj sezoni dobiti svoje vlastito seme prokelja. Prokelj se uopšte ne ukršta sa ostalim kupusaricama u bašti. Ako vam se desi da masovno posejete prokelj sada u okviru decembarskog rasadnika, vi ga onda presađujete u aprilu. Šta se dešava kada presadite prokelj u aprilu? Vi imate kulturu koja zapravo ne napreduje puno, morate da je branite od buhača, stenice i svih onih bića koje napadaju kupusarice. Ta kultura zauzima svoje mesto i počinje da raste tek onda kada joj je vreme, dakle raste u oktobru. U oktobru potencijalno možete imati početak ovih zametaka. Od oktobra počinje već da se nazire razvoj plodova. Zapravo vi ste posadili kulturu koja samo stoji u bašti i ne može da napreduje. Ali ako je posejete onda na vreme, u okviru majskog rasadnika imate čak 3 kulture na jednoj poziciji. Ako prokelj sadite iz majskog rasadnika, onda imate 3 kulture na jednom mjestu. Sada ću vam pojasniti i kako. Na primjer, kao sistem brzog uzgoja ubacujete spanać. Spanać berete, spanać se seje za kontinent 1. marta. Berete spanać, makar ona mesta gde ćete ubaciti nisku boraniju. Niska boranija se obere do 15. jula. 15. jula ubacuje se prokelj iz majskog rasadnika. Dakle, vi sada birate da li ćete u svoju baštu posaditi jednu kulturu koja će se mučiti do oktobra i tek onda će početi da raste, ili ćete imati 2 kulture, odnosno predkulture prokelju i nakon toga dobiti prokelj koji se vrlo malo muči. Zapravo od 15. jula i predatori spavaju, samo je potrebno malo ga intenzivno zalivati i imati obilnu berbu prokelja. Zapravo, kada sam shvatila da je potrebno izabrati drugu soluciju, ja sam počela uspešno i da uzgajam prokelj. Jer šta se desi? Većina baštovana
semena vidi da prokilj ne napreduje, posadi ga u rano proleće i posle toga ga jednostavno ukloni iz bašte, misleći da zapravo nema uspeha u toj proizvodnji. Dakle, po ovome možete da zaključite da prokilj pripada jesenjoj zoni. Prokilj ne pripada ranoprolećnoj zoni. U decembarski rasadnik ubacili smo samo nekoliko zrnaca semena prokilja kako biste mogli da vidite kako izgleda ta biljka. Potencijalno doći do nekoliko sadnica koje će se solitarno postaviti negde gde vam ne smetaju, dakle sa strane, kako biste imali raniju berbu u oktobru, ali masovno se prokilj seje u maju i presađuje u jesenju zonu od 15. jula. Predkultura za prokilj su mahunarke, jer prokilj spada u azot zavisne kulture. I sada ću da vam pokažem kako zapravo izgleda ta smena kulture, jer ispred mene nalazi se ranoprolećna zona koja je postavljena u okviru sistema ozime sadnje. Ovdje se nalazi grašak, spanać, beli luk, dakle sve to pripada ranoprolećnoj zoni. I sada ću vam dati 3 opcije smene kulture koje uključuju prokilj. Na poslednjim konsultacijama pričala sam o tome kako nam ranoprolećna zona ide u jesenju zonu i to određene strateške tačke. U pitanju je beli luk koji se glaviči i crni luk koji se glaviči. I oni uglavnom idu u kombinaciji sa mahunarkama, zapravo sa tim ranoprolećnim mahunarkama, a tu su grašak, slanutak i bob. U ovom slučaju imamo grašak. Zapravo ovo ide u jesenju zonu. Imate 3 opcije za jesenju zonu. Prva opcija je da iza belog luka ubacujemo različite vrste mahunarki ili recimo iza belog luka nam može doći niska boranija, cvekla iz majskog rasadnika, imamo je i u julskom rasadniku. Zatim nam može doći blitva. Ovo sa strane grašak je predviđen za prokilj. Dakle, iza graška on će se obrati tamo negde od 15. juna, može se brati i do 1. jula, uglavnom te pozicije čekaju prokilj. Dakle, prokilj, niska boranija, cvekla, blitva, prokilj. Jako dobra jesenja kombinacija. Druga kombinacija jeste da kada oberete beli luk, spanać će se svakako obrati, tu stavite drugi turnus tikvica, u pitanju je sorta bolognjeze, dakle jesenja setva tikvica od 15. jula. Naravno sa strane ide prokilj, odlična kombinacija zato što tikvice na početku i štite prokilj od tih visokih temperatura. Ne zaboravite da se sve ovo, zimska zona, postavlja tamo od jula. To je ono što sam napisala u 9. nedeljniku. Dok svi misle na letovanje, Biljana misli na zimovanje i postavlja zimsku baštu. Treća opcija koju ovdje možete da postavite jeste prokilj, jesenji brzi uzgoj prokilj. Dakle, ova jedna gredica može da da mnogo hrane samo ako je na pravilan način iskoristite. I evo, već u startu znate da se ovdje na ovim pozicijama može jako dobro uzgojiti prokilj. Ne samo prokilj, nego sve ostale kupusarice iz majskog rasadnika, ali danas pričamo o prokilju. I sada kada smo ovo rešili, vaš prvi korak jeste da posejete seme, mala količina decembarski rasadnik, velika količina majski rasadnik. Negujete do 15. jula kada iza graška ubacujete ovakve sadnice. Kao i sve kupusarice, prokilj je azot zavisna kultura. Nakon presadnje 15 dana počinje prva prolećna dohrana. To je nešto što tako zovemo u okviru programa. Postoji epizoda prva prolećna dohrana. Zapravo potrebno je dati malo veću količinu azota. Imamo jako mnogo resursa za ta tekuća biljna đubriva. Navešću vam samo jedno, u pitanju je bagrem, detelina. Tada kada ga presađujemo iz majskog rasadnika od 15. jula imamo jako mnogo zaperaka paradajza koji također jesu resurs za azot. Zapravo imate tabelu resursa u samoj čitaonici. Ona je dostupna članovima naše platforme, pa možete da birate u skladu sa tim šta imate u svom okruženju. Dakle, potrebno ga je hraniti tekućim biljnim đubrivom i pepelom. Pepelom mu se dodaje na nekih 15 dana. Ono što ga na početku napada jesu bohači, ali ću vam pokazati kako sam ja to vrlo dobro rešila. I stenice delimično, ali već od 15. jula zapravo
kada uđemo u avgust, stenice posustaju. Kupusne stenice se nekako naglo povlače tamo negde od 15. avgusta, tako da sve ove kupusarice koje vidite oko mene, ovdje ima i dosta prokelja, su mnogo lakše prošle nego one rano prolećne kupusarice kada su stenice mnogo aktivnije. Na ovoj površini je jako mnogo prokelja. Permamodel koji je nastao u jednoj fantastičnoj kombinaciji sa spanaćem i ono što sam ja prvo uradila kod presadnje prokelja jeste da sam posejala spanać. To vam je trik kako da zaštitite svoj prokelj, generalno kupusarice, od naleta buhača. Tako što ćete buhaču dati njegovu hranu, a to je spanać. Spanać nije oštećen, spanać je samo malo izbušen na početku od strane buhača, ali zato buhači nisu dirali prokelj. Sada ćete vidjeti izbliza da na ovoj gredici zaista imam fantastičnu kombinaciju, jako je volim zato što ima puno hrane. Spanaća, mladog luka, radiča, salate, svega sam ubacila između prokelja. Nisu samo prokelji u pitanju, ima nešto malo brokole, karfiola, keljova, ali uglavnom osnovni trik za zaštitu kupusarica od buhača jeste da nahranite buhače. Sada ću vam pokazati izbliza ovaj permamodel. Čitav permamodel je malčiran strugotinom. Ovo nije piljevina, već strugotina. Strugotina je ovdje da bi obogatila sam permamodel i bila sastavni deo daljeg procesa kompostiranja. Vidite da se formira sada već prokelj, rastu, uskoro će biti berba, između prokelja je posejan spanać, imala sam jako mnogo berbi spanaća. Prednost je što je prokelj i ovaj spanać sačuvao od smrzavanja. Spanać je prvo čuvao prokelj, pa je onda prokelj sačuvao spanać. I ne samo spanać, između se nalazi luk, radiči, vidite koliko radiča, ovdje se već odvija berba uveliko. Lisnati kelj, još prokelja, svuda je između ubačen spanać. Dakle, imamo red prokelja, red spanaća, prokelj, spanać i blitva se nalazi između. I tako je popunjena čitava gredica. Negdje je ubačena brokula, karfiol, kelj, ali u manjoj količini. Uglavnom je između svakog reda prokelja ubačen spanać. I tu pričamo o toj uzajamnoj zaštiti. Dakle, za uspešan uzgoj prokelja potrebno je dobro tempirati vreme setve i presadnje, kombinovati ga sa kulturama koje će ga zaštititi od buhača i imamo vrlo važnu tačku sada, a to je orezivanje prokelja. Ja želim da vam pokažem kako izgleda trenutno prokelj koji nije orezan i prokelj koji sam sve vreme orezivala. Zapravo, orezivanje prokelja vam omogućava da dozirate dospevanje prokelja tokom sezone. Šta pod tim podrazumevam? Onaj prokelj koji je orezan će brže dospeti za berbu i vi na taj način možete zaista da dozirate količinu prokelja, jer sve ovo je posađeno istog dana. Sadnice su posejane istog dana i pretpostavka je da će mi kompletan uzgoj, odnosno sve kulture, dospeti za berbu istog dana. To meni nije potrebno, zato orezivanjem zapravo doziram prokelj. Orezivanje je vrlo bitno zato što na taj način vi možete da dobijete mnogo ranije, recimo za berbu prokelj, ako ga orežete nisko, jer na taj način mu dajete signal da se razviju u tim pazušnim jamama upravo ovi mali kupusići i on neće rasti dalje u visinu. To se zove dekapitacija prokelja i to ću vam sada pokazati. Ali dodatno želim da vam kažem da za razliku od svih ostalih kupusarica, koje su svakako ukusne jer njima skidamo listove, listovi prokelja su slatki. Listovi prokelja su meni omiljena poslastica i pokazat ću vam salatu koju pravim od pre svega drški. Od listova se pravi varivo. Možete na taj način frakcionim orezivanjem da obezbedite sebi i tu količinu drški i listova tokom cele sezone. Ovdje imam upravo 3 prokelja koji su posađeni istog dana, gdje ću vam i slikovito predstaviti upravo to doziranje prokelja koje je jako bitno, a i orezivanje koje je neophodno da biste ranije došli do plodova. Pogledajte ovaj prokelj, on će uskoro dospeti za berbu za nekih 20 dana
imat ću prvu berbu prokelja. On je orezan na vreme, dakle čim je porastao do ove visine nekih 50 cm, ja sam odradila dekapitaciju vrha, vidite, skinula vrh i dala signal čitavoj biljci da razvija ove male kupusiće, dakle iz pazošnih jama. Skinula sam bočne listove, skinula sam vrh. Ovaj pored, prokelj, kao što vidite, istog dana posađen, sporije se razvija zato što ja njemu jesam skinula listove, ali nisam odradila dekapitaciju vrha. Inače, ovi vrhovi su preokusni, kao salata ili varivo. A pored njih imam prokelje koje uopšte nisam orezivala, nisam skidala listove, nisam odradila dekapitaciju vrhova. Evo, pogledajte, on ni blizu nije berbe. O tome govorim. Orezivanje je ključno za uspešan uzgoj. Evo još jedan primjer koji će vrlo brzo dospeti za berbu. U pitanju je potpuno orezan prokelj na vreme i odrađena dekapitacija vrha. Kada vidite da je ovako suv, znate da sam dekapitaciju odradila čim je porastao nekih 50 cm. Orezivanje i skidanje listova na prokelju radite tokom čitave sezone, dakle nije bitno da li je minus ili plus, možete stalno da radite skidanje ovih listova i vrlo je jednostavno. Listove skidate, skuvate, napravite salatu, ostavite samo na vrhu ove listove, dakle 3-4 i radite dekapitaciju vrha. Meni to ide malo teže jer se borim s mačkom i kamerom. Evo, ovo je taj vrh. Vrh je preokusan, hrskav, sladak i zaista volim da ga jedem. I sada je, da vidimo, skinut ćemo ovde još. To je to. Ovaj prokelj je sada orezan, dobije je signal za rast i on će biti jedan od narednih za berbu. Ovo lišće koje ste sakupili možete da koristite na sledeći način. Ako je oštećeno, ide u tekuće biljno đubrivo ili nadograđujete permamodel. Ako nije oštećeno, listovi idu u varivo, drške su preukusne, možete da ih konzumirate kao sirove ili da ih obarite i napravite salatu koju ću vam sada pokazati. One su zaista slatke, dakle drške su slađe od svih ostalih kupusarica. Divne. Od drški prokelja pravim meni omiljenu salatu, drške se kratko obare i onda se samo isiskaju i pomešaju sa crnim i belim lukom, začine jednako kao i svaka salata. Također ove drške možete i da kiselite jednako kao što kiselite krastavce, samo ih obarite pre toga da se ovaj celulozna opna malo omekša. I zapravo to je sve za današnju epizodu. Sve vreme snimamo na magli, magla je hrana za vaše biljke, tako da joj se radujem. Zato sam obukla žuti džemper da bih se videla u bašti, kao što kaže naš koordinator, kao semafor u bašti. Sve vreme napadaju čak 2 mačke koje žele da se maze i to onako prilično ometa snimanje. A ja ću sada da pojedem svoju salatu. Vas pozdravljam do naredne epizode.